używaj. Haczki Radio. Mesec dana glasali ste za najbolju pesmu godine. Došao je trenutak da saznamo ko je osvojio Naksi Palmu 2015. Dakle, došlo je vreme, došao je taj trenutak. Mini jubilej peta Naksi Palma dodeljuje se ove godine. Putem Facebook strane Naksi Radija glasali ste. Pet pesama u konkurenciji, samo jedna može da pobedi, samo jedna je pobedila. Sad ovako kao mala dramska pauza. Dakle, Naksi Palma 2015. Glasovima slušalaca Naksi Radija ide u ruke Sarajo, pesma Mahovina, pobedička za 2015. godinu. Jeej! Sa nama na telefonskoj liniji upravo Sarajo. Saro! Wow! Varno? Predivno! Čestitamo, odlično, lepo. Bravo, Saro! Hvala, hvala puno. Toliko sam srećna i toliko se osjećam ispunjeno jer da smo uložili mnogo ljubavi i truda i u pesmu i u spot i nekako mi je posebno draga, ima posebno značenje za mene i baš sam onako dirnuta i ljudi prosto koliko su je zavoleli i eto, možda i sam dokaz ovo glasanje, baš sam presrećena, nemam reči. Naravno da je to dokaz, isplatilo se, trudi sve ostalo. Da li si pratila glasanje na Facebooku? Znam da si aktivna i tamo, a tvoji fanovi, oni su celu organizaciju napravili oko svega ovoga. Pa naravno, kad sam saznala da se takmičim, dešavalo se da bacim pogled, da vidim kakva je situacija. Vidjela sam da se nekim trenucima Dino Merlin približavao. Kako god da se završilo, mislim da je to već veliki, veliki uspeh za nekog ko je tek počeo, eto, ako mogu tako da kažem. Da, ovo je tvoja prva nagrada ovog kalibra, eto i ja tako da se izrazim. Saro, sad računamo na Kormahovine, bit će uskoro novih pesama. Radimo je uveliko, nego uvek iskrsne nešto. Malo nas je poremeti ovaj nastup u areni, trebalo je zaista da se posvetimo 100% tome mesec dana, ako ne i dva, ali nadam se da ćemo sada ubrzati malo taj proces i da ćemo uskoro imati novu pesmu. Moraće, mi čekamo strpljivo i nestrpljivo do duše. Hvala još jednom, Saro, čestitke! Jedan veliki poljubac svim slušocima Naksi Radija, želim vam divan dan i budite nasmejani. Poljubac za tebe, Saro, budi nasmejana i ti. Hvala vam, hvala tebi, hvala svima koji su glasali, koji su odabrali petu Naksi Palmu, pesma godine za 2015. Sarajo Mahovina. Čestitam još jednom ispred Naksi Radija. Opusti se i uživaj.